Ja sam za uvođenje svakog reda i mislim da treba stimulisati ljude, odnosno treba omogućiti ljudima normalno da žive. Zaista svi koji su se vakcinisali treba da imaju slobodan pristup svuda, oni koji se nisu vakcinisali, ne ulazim u to, imaju neke svoje razloge, ne razumem nijedan od tih razloga, meni to nije normalno, ali onda treba da dokažu da nisu bolesni, jer nije normalno da idu iza zaraze nekog drugog, samo zato što su oni smislili da ne treba se vakcinišu. Tako što mene tiče, ako to bude predložila struka, ja ću uvek biti za.